Dobar dan i dobrodošli u još jednu generalku. Danas je sa nama jedan muškarac sa naše javne scene s kojim ćemo naravno pričati o tome šta je sve radio na sebi i dokle je sve spreman da ide kada je reč o estetskoj hirurgiji. Ukoliko nas pratite, znate onda sigurno da je jedan od retkih muškaraca koji je prihvatio poziv da sedne u našu crvenu, vruću stolicu, kako ja to volim da kažem. On je jedan od naših najdugovečnijih voditelja, poznat po svom prepoznatljivom osmehu i pozitivnoj energije. Sad, koliko to utiče na mladolikost, a sigurno utiče, mi smo tu da razotkrijemo da li je samo to u pitanju. Evo ko nam je gost. Dobrodošli. Kao mali nije se mnogo igrao sa decom. Čitao je memoare istorijskih ličnosti. Kao đak Karlovačke gimnazije pisao je za školske novine, pa se tako i odlučio da studira novinarstvo na Fakultetu političkih nauka. I završio ga je kao đak generacije. Čak je i u vojsci bio novinar, a ne vojnik sa puškom. Ugostio je mnoge važne ličnosti tokom svoje više decenijske karijere. I najpoznatiji je po jednom od najdugovečnijih TV formata, tabloidu. Beograđani za njega kažu da je lala na baterije, jer zbog svoje dinamičnosti definitivno nije tipični Vojvođanin. Gost generalke je Aleksandar Filipović. Ta-da! Ajo, kakva najava, kakva najava. A se ti se dopade? Svidjelo mi se jako, nego šta ću ja, pošto redovno gledam vašu emisiju i YouTube-a, gde ću ja među one starletane, one lepotane, one poznate ličnosti koje su sve, mogu da napišu romane o ulepšavanju, ja sam tako prirodan. Ne znam da li prirodne primate. Čekaj, za početak, si tipičan Vojvođanin ili nisi? Pa tipičan sam, lala. Da ne kažem, vidi se. Vidi se. To je deo, ali bilo je nekad i kad se ne... Znate li kad sam ja dobio naslovnu stranu Blicu? Kad sam potisnuo starlete. Kad sam svršao 25 kilograma, pa sam bio na Duplerici. Kaže, prepolovio se čovek. To, taj hali-gali... S kilogramima ima veze sa psihom, pa onda mogu posle da objasnim. Ne treba hirurg da secka, nema tog ventilatora koji bi isisao ono salo koje nastaje psihološkom patnjom. Znači, hoćeš da kažeš da treba da imamo daleko bilo nekih psihičkih problema da bi se topile masti ili... Ne, hrana je najbolja uteha. Ona je hedonizam. Mogu, na primjer, to često kažem mojim zgodnim koleginicama s televizije, vama, lepim ženama, je lako, dovoljno da stanete ispred ogledala, pa da, eto, zamislite sebe kako savršeno izgledate, pa dođete do toga. Kod muškaraca je teže. Kafana, jagnjići, prasići, pa mislim, videli ste primjer naših vaterpolista, kako ih trener motiviše. Ako pobedite, idete na jagnjence. Dobar, ali vidi, jedan si od retkih muškaraca koji su prihvatili da javno pričaju o svom, do duše i tuđem izgledu. Ali mora se o tome pričati, zato što ja mislim, znaš, da smo došli u vremenima kada je kod pojedinih javnih ličnosti izgled postao važniji od pameti. A mislim da je pamet, harizma, ono što nas privlači drugom čoveku. Izgled je naravno bitan, mnogo je lepo razgovarati s ovakvom voditeljkom i mnogo se čovek dobro osjeća i televizija zahteva kao to. Ali kod nas u državi nekako postala je opsednutost izgledom i postali smo i silikonska dolina i mnogo imamo žena, ljudi koji su preterali sa tim korekcijama. Ima i dosta. Ako me razumete, Srbija je po tome specifično, čini mi se, u celom svetu. Ali zašto misliš da, u stvari misliš i da li se slažeš uopšte sa mnom, da je muškarcima nekako teže da govore o tom? Teže im je, zato što muškarci su još uvek u tom nekom balkanskom obliku gde je prihvatljivo za muškarca da izgleda i krupniji, i medvedasto i kako hoćete, dok kod žena se zahteva u startu da bude lepa. Posebno ako treba da radi na televiziji. Lepa,
mlada. To je prvi uslov. Izašla iz nekog žurnala. Dobro. A koliko je tebi važno što misle o tebi? Pričam u široj publici, a ti imaš veliki broj pratnika. Meni je važno šta misli moja publika o meni. Je sad moja publika... O tebi kao novinar. Jeste, i o meni ovako kakva sam osoba. Veoma mi je važno da budem čovek iz naroda, jer ne živim na Beverly Hillsu Beogradskom. Pa zato si i prihvaćen, tako kako si prihvaćen. Na pijacu, prosto volim da idem i... Ima jedna pijaca u Novom Sadu, zove se Najlon. Pa volim da idem na štrand, pa volim i prevozom da se vozim. Volim taj kontakt s običnim narodom zato što mi oni nekako daju najbolje ideje za goste. I nekako trudim se da imam imidž, i to nije namerno, prosto živim životom običnog čoveka. Idem u megamarkete, idem ulicama, idem po restoranima. Čekaš u redu. Čekam u redu, mada me uvek puste preko reda. A, jel da? Ali to je ono austro-ugarsko vaspitanje. A, reci mi, sad kao baš bih voljela da vidim, a jesi dostupan njima? Jesam, kako nisam. Uvek? Ponekad i previše sam dostupan. Jel da? Pa me onda je glava boli, što bi rekla jedna pevačica, glavobolja od vina, nigde aspirina. Tako da ovaj, ne valja biti, uvek sam dostupan. Kada je reč o tvom fizičkom izgledu, koliko si zadovoljan na skali od 1 do, hoćeš 5 ili 10? S obzirom, pošto sam ja inače gledao sve vaše emisije, da sam... Drago mi je, hvala. I pored revakcine imao COVID, srećno da sam se vakcinisao, možda bi bio kod Svetog Petra, nisam zadovoljan zbog viška kilograma koji je došao usled nekog i nekretanja, izolacije, to. Kada sam bio zadovoljan, tad se i hvalim po društvenim mrežama. Pa zato si mi završio na naslovnik. Zadovoljan sam kad smršam, kad pokažem snagu volje, kada pobedim sebe i kada izgledam onako kako je to po moje meri. Ako sam suviše mršav, ne valja. Budu klempave uši. Ma da. Izgledam anoreksično. A to ti se ne dopada? Ne dopada mi se. Volim da sam tu negde između. Tu oko, na primer, 98 kilograma. A 95, a visok sam 180, tad sam onako frajer. A kad imam 122, kad sam imao, nisam se osjećao dobro. I se osjećaš sada dobro? Kad sam s vama u društvu, se osjećam fenomenalno. Onda osjećam se dobro što sam u studiju koji ima najbolje svetlo u državi. Znači, lepo ću izgledati. Osjećam se dobro. Sigurno, hoćeš, svi kod nas izgledaju. Sad se dobro osjećam. Nisam mogla da izvučem iz tebe. Pitanje, izvini, molim te. Da li se tiče? Koju ocenu? Ajmo da preciziramo pitanje. Od 1 do 10, ili tako? Koju bi dao sebi ocenu? Da. Sad da ne pitamo ko je kelažu u pitanju, ali... Pa možeš odokrati. Dao bi sebi ocenu, ali to će biti motivacija da me zovu na još jedan detoks po banjama, pa će... Ja to uspevam. Samo da kažem, dva puta sam uspeo s pomoć kad su me ljudi, lekari, stručnjaci vodili. Jednom sam uspeo 30 kila za... 5 meseci uspeo sam 7,5 kilograma za 7 dana. To znači koliko otrova imam u sebi. Što se tiče mog izgleda, dajem u ocenu 7 plus. Odlično. Odlično. Je fakultetska, hoćeš da ti kažem u srednjoj škole. To je 3 plus. Ajmo, osnovna škola je 3 plus. Fakultet je 7 plus, ako ćemo... Prolazna je, kako god. Baš si me utešila. Mislim, sad zavisi neko dođe ti u familiji i kaže Petka, daj pare ili daj mi dala za trojku ocenu. Pare u ocenu, ne bi, ne u knjižicu. Što, pa je, što, pa je. Pa bi dala za trojku, podržavaš rad. Pa treba i tu trojku dobiti. Ja treba? Pa treba, kako? Ala je s tobom biti u finom rodbinskim odnosima. Ti sve ocene nagrađuješ. Ja sam crnolica, ali... Ali čekaj, pre nego što tebe počnem da nagrađujem komplimentima u emisiji. Jesi to zbog, zato što ti je stalo ipak da kako izgledaš ili je bio zdravstveni problem? Uvek više imam
Kad smršam tu uju ovih iz Vojvodine gledalci, pa šta si u fitilju, pa šta si u sitniju, pa imali... Sasušio. Sasušio, što si propao. Navikli su na mene, lepo ti stoji. Ne, zbog zdravlja sam. Zašto? Višak kilograma izaziva giht, izaziva visoki pritisak, izaziva neprijatno znojanje, izaziva nesanice, izaziva gušenje u snu. Nije zdravo ako nije umereno. Ali znaš kakva je moja podsvest? Znaš kako se ja budim? Ja se budim ujutru, ako usnim ovako malo ranije, da bi mi videli da bi bio spreman za emisiju, ja se budim rano sa ajvarom, s pavlakom, s eurokremom. To sve noći pored mene. Kako je to stiglo do kreveta, ja ne znam. Ali vidi, ja se probudim ujutru, ono, zagrljen sa eurokremom. To je neki podsvesni psihološki strah od gladi koji je došao iz vremena hiperinflacije, veruj mi. Stalno imam neki strah da će glad, da će te sve pojedu. Pa to se sad pred koronu pojavilo. Možda ne bi verovao, ali to meni kažu. Pa kako izgledaš to? Samo da ne bude gladna, a ja ovako, pa sad kakva god. A Fidi, kakav tu imaš metabolizam? Ljubim te genetiku. Tvoja glista ima glisto. Ima glisto. Jedeš, kažem. Imam koleginicu koja samo vodu cinculira. Jedeš što? Pa vidi, nije emisija o meni. Bolaš, pa ne priča. Ajde, kao da ti priznam. Priznaj. Jedem muški jed. Muški. I ne mogu da to vi iz ekipe isprate kolege, ništa. Kad krenete da jedete. Evo, kad završimo emisiju, pa sigurno ćemo naletiti na nekog da potvrdi moju priču. A si poslušao nekad nečiji savjet, pa se pokajao? U vezi čega? U vezi sa, evo, u stvari ja sad postavljam pitanje kao da se podrazumeva da si možda bio na nekim dijetama po savjetu nekih prijatelja. Jesam, ja sam, veruj mi, samo su dobre savjeti koji rade nutricionisti ili lekari. Ja sam živeo nekad, imao sam stravičnu snagu volje sa 1100 kalorija dnevno. Trčao 15 km svaki dan i veruj mi, skidanje kilograma je jako težak proces. A jojo efekat je užasan proces. To se brže vrati nego mnogo teško skidaš, a brzo se... To su bile tantalove muke. Ja sam specijalno kuvao. Kuvala mi je mama. Svi su mi kuvali posebno. Ja sam jeo neke bljutave čorbe. Ja nisam jeo hleba. Ja sam po 10 kilometara pešačio, pošto ne volim teretanu, odmah da ti kažem. To je meni jako naporno. Ja volim ove šlagere, pa onda uhvatim... Samo da ti kažem, pa ne, uhvatim, pevam Balaševića, Čolića, Joksimovića, idem tako da ređam se ulicom i pevam. I 15 kilometara tako prođem pevajući. Od Ljupke Dimitrovske do Nede ukraden. Što je smešnija pesma, bolja je kilometraža. Kad onak čula kaže produži dalje, ja krenem s bržim korakom. Ali dobro je važno da si fizički aktivan. Kako aktivan? Zbog zdravlja. Džuskam, kako ne, kao John Travolta i Zdravko Čolić s lokicama. Džuskam non stop, igram, pevam, izlazim po ovim restoranima na otvorenom. Izlazim, volim diskoteke, volim ples, volim akvarobik, volim džuskati, volim se kretati, volim dinamiku. Volim život. A jesi tebi kad si bio klinac govorili kao meni, na primer, kad ti se jede nešto slatko, pa ti mama da, kao pa uzmi jabuku? Vidi, ne. Meni su govorili, moj tata je iz onog doba socijalizma, poratnog, i on je govorio, pošto su bili siromašne porodice odmah posle rata, mene su tukli da najedem, a ja tebe tučem da jedeš. Tako, mislim, nije to, znate, sad su ove norme obrasca kako decu vaspitati ili ne vaspitati. Naravno da me otac nije tukao, ali su me stalno grdili zašto ne jedem. Stave sve na stoje. Pa si sad rešio da nadoknadiš. Pa znaš ti kako sam ja bio mršav? Kosti kož. Nisam našao sliku da priložim ovde. Nisam stavljao na Instagram. Pa vaša špijunska... Pa postoji uopšte. Ima bre slika kad sam bio ko vojnik novinar, ovakav, Štiglić, 77 kilograma žive vage. Ja da, morat ću prvo da te zovem da nam pokažem što slike. Zbog tih slika, da viš moje mršave slike. Kad sam počeo karijeru, ima na YouTube-u, 99. na primjer, bio sam mršav, pevao sam duet s Nedom Ukraden. Imao sam 87. Sad sam plus 110.
Da ne otkrivamo. Ali dobro, jeste malo nezgodno u Vojvodini kada je reč o tome. Znam po sebi, igrom slučaja sam rodom odatle, ali tamo čim si mršav, odmah ne valjaš. Ono nešto nije u redu sa tobom. Odmah bi ti pitali za zdravstveni kartu. Jel tebi daju nešto da jedeš? To pitanje redovno čujem kada odem tamo u posetu. Jer kao ne vidi se da jedem. Pa uopšte se ne vidi. Pa ne, pa morat ćemo da idemo. Morat ćemo. Znači, da probamo takmičenje jedno, pa ćemo na društvene mreže dokačimo ko je više pojeo čvaraka i to. Eto dogovora. Smatra je ovo dogovor. Odlično. Dobro. Šta ti se najviše sviđa na sebi? Pa ne znam, da sam skroz mršav, ne bi mi se svidjelo. Volim što sam tako vojvođansko balaševićevski tip, gara visoka. Mi prosto što tako izgledam vojvođan. Ne bih voleo da sam mnogo mršav. To je iskreno. Ne izgledam kao mršav. Ne bi to bio tip. Voleo bi ajde na ove kilograme, ajde jedno da spustimo šlauf i prateće elemente, pa negde da sam 15 kilograma mršavi, što je moguće uz disciplinu i mogu i da ti dam rok, pa da me vidiš pre i posle. Sad ćemo se dogovoriti na ručku. To bih voleo. Kose imam, vidi lice. Da li bi rekla da je u pitanju čovjek koji ima 53 godine života? 53, 68 sam. Ne farbam se, pogledaj kosu. Kosa požutela od sunca, od štranda, od Dunava, od Hvara, od Brača. Pogledaj ovo. Sad nisam sigurna da li za vas... Da, ko Travolta, još malo ovdje napravili dobar... Jel, dobar, laki. Znači, za tebe bi moglo da se kaže izgledaš odlično za svoje godine. Imam 53, ne znam šta mi fali. Jel vidiš sedu, jel vidiš... Ne vidim. Niko mi ne veruje da im te godine. Dobro, svetlo na K1 i na Doktor televiziji, pa izgledam ne. Imam za 53 godine, kad pogledam u e-ispisnike, izgledam super. Dobro, šta ti sam da najmanje sviđa? U stvari, sad si malo te ne i odgovorio na to da bi volao. Pa smanjio bih stomak. Znači, u pitanju vezivanje pertli, u pitanju je napor kada su visoke. Vidi, kada je 40, imali smo ove klimatske promene, kad su te vremenske amplitude, teško mi je. Malo bih, dakle, smanjio. To već znaju moje garderoberke na televiziji. Ja znam dva puta, već kad vide da je dva puta manji konfekcijski broj, tako ide, smanjio bih, ako ćemo iskreno. Ovo sada je, kažem, posledica izolacije koju smo imali prošlu godinu, posledica jednog perioda gde ja nisam živeo kako ja inače živim. A kako ja živim? To je sigurno bar 4 mora godišnje, to je sigurno non-stop 2 banje, to je jedan život koji je dinamičan, dinamičan, aktivan, to je život s koncerta na koncert, s promocije na promociju i to je život koji ja volim. I ne mršavim? Kad se usedim, tada mršavim, nego sam se usedeo ovih godina. Što zbog korone, što ovih zatvaranja, što zbog ovog, što zbog... Usedeo sam se. I šta da radim? Onda sam jeo. Ja sam živeo u strahu, biće, vidi. Kad je krenula ona panika, ja odmah pokupovo sve u marketu ko veliće. Jel jesi, jesi pravio skladište u kući? Kako, nisam skladište pravio. Gledaj, Bože, ostaneš bez hrane. Ne, gde domaćinska kuća da bude bez hrane? I posebno. Vojvođanska. Mi smo pitali naše prolaznike. Sad ćemo baš da vidimo da li. Jel te više zanima šta su rekli, šta im se više sviđa kod tebe ili manje? Misliš, čućeš oboje, nego me ovako zanima. Ja sam čuo da nisu bili strogi. Ja volim da se raspitujem šta je bilo dok se ti šminkaš i sređuješ. Da li misliš da će ti otkriti sve, pa možda mi ne bi došao? Nisu mi rekli, nisi tako loše prošao, što me ja zamislio. E pa zavisi koga si pitao. Ajde da vidimo. Poznati novinar i voditelj Aleksandar Filipović. On je tu da napravi skandal, da napravi šok. Znači, njega baš briga šta ko misli o njemu, jer da ga je bilo briga, pa ne bi se bavio tablidima. Ja ga volim. Ja volim njegov stil. Drugačiji mi je. Jel može malo pomoć prijatelja, prvo slovo? Joj, one bratina, da. Tabloid lik. Jao, jeste, na Novom Sadu je bilo. Jeste, ali ne znam kako se zove čovjek nikad. Mislim, poznato mi je sad kad ste rekli, potrebne su takve emisije. E sad, gosti, nivo gostiju, nivo razgovora je druga priča. Ali... Svaka publika nađe svoju emisiju. Ovo Beograđani misle o tebi. Ja, ali znaš što hoću da kažem? Ovo je fantastično, ovo je utisak koji je čovek rekao, ovaj mladić.
njega briga šta drugi misle. Mislim, jako je to dobar utisak da ja odajem tako samopouzdanje. Mislim da nije tako, volim. Pogodi me i kritika, pogodi me. Pogotovo u današnjim vremenima gde svako može da komentariše, gde vlada neko... Ovo mi se najviše svidelo da čovek pomisli o meni da ja mogu sve što hoću i da sam toliko slobodan. To je najlepši kompliment koji je neko mogao da mi da. Prosto smatram za sebe da imam granice i u ponašanju i u vođenju emisije, izboru gostiju i... Da, ovaj čovjek misli da sam ja tako hrabar da ja mogu sve što hoću. To je fantastično. Prosto, eto, nasmejan ću se izaći iz ovog studija. To je onako najbolji kompliment koji sam mogao da dobijem. Jel da? I to Beograđan. I to kakav Beograđan. Viš ga koji izgleda čovjek. Nije ni rekao, treba da ide u teretanu kao što on ide. Treba da ima mišiće kao što on ima. Sviđa mu se stil. On je čovjek svoj čovjek. Svoj. Pa da bome. Koliko, u stvari, zašto te pogađaju komentari? Zato što si odmah potom rekao i to danas kada se svi usuđuju da komentarišu i to tako? Ne, znaš, protiv čega se borim, pišem i kolumne i dosta na društvenim mrežama objavljujem. Mrzim današnji način govora koji je postao hejt u startu. Kritika je postala... mržnja u startu. Nema konstruktivne kritike. Ja nekako ovu našu emisiju doživljavam kao konstruktivnu emisiju, da iz ove emisije izađem lepši, bolji, da me dohvati neki stručnjak, da od mene napravi čudo. Tako doživljavam medije. Ne doživljavam ono što su naši mediji postali danas. Skandal, trač, po svaku cenu, negativna misao. Vaša televizija se izdvaja uz javne servise po tome što je jedna umivena, pristojna i kulturna televizija. Treba nama takvih programa. Ako ničeg drugog, zbog budućih generacija, da imaju šta da gledaju i šta da uče. Da, i da pokažemo da se prave vrednosti uvek cene. To je nešto zašto uvek sam ja na vašem YouTube kanalu i zašto gledam vaš program, što ste umiveni, kulturni i što može da gleda cela porodica. Da. Prosto, pa jeste videli, mislim, kako izgledaju govori mržnje. Posvađaju se dve voditeljke i onda na komentarima vi vidite 200 užasnih komentara. Ljudi dozvoljavaju sebi svašta. Da, ali ima, kako ti kažeš, užasnih komentara na račun tvog izgleda i da li te i koliko pogađaju? Pa ima komentara. Pa ne znam. Znači, jedno je reći elegantno popunjena, drugo je ne znam... Kada ima jedan tabloid, to je bilo još 2000 i neke, ne tabloid, nego čak list za muškarce. Ja sam imao na BK televiziji tabloid, onaj prst da pokažem. I onda je tu meni zaista bilo morbidno da su oni napisali tekst kako bi oni kuvali moj prst i kako bi to bila debela, kako bila to neka dobra bogata čorba i mene su, da kažem, uporedili, kako bih rekao, sa prasetom. Ali, međutim, ja sebe bih pre rekao, definisao da sam ja dobri meda, onaj ko gledaš u filmovima i onog koga treba zagrliti. Dakle, pun nežnosti. Znam, ja bila raga. Ne, ti, pa ja ne znam da ti kažem, zamršave žene je užasno, postoji mnogo seksizma. Vidi, to što si mršava, već bi bila dva štapića, bez listića. Mislim, da ti ne komentarišem. Znači, ne znam, dobila bi neku, poredili bi te s nekom afričkom dugonogom, jer se to noge kažu, životinjom, na primjer. Znači, sigurno bi dobila... Gazela. Gazela, da. Pa da li gazela, konotacija, da. Mogu li da kažu žirafa, iako ti nisi visine za žirafa, a za mi se kažu žirafa. Mislim da sam mi uzela lepšu onu, kada odmah bi rekla za sebe, ja sam srna. Gazela, a šta kad bi ti rekli žirafa? Pa dobro. Kaže za moju koleginicu, čaplja, čaplja. I onda znaš šta bi rekao jedan moj prijatelj, vidi kakva je s tim nogicama čaplja, prva košava će odneti iz Beograda. Eto, otprilike tako idu komentari. Pa dobro, nije da se
da mi to ne pravi problem. To je glošava nosite. Moram da priznam. A ja evo i otkriću ti, ja sam iz Zrenjanina. Inače, tamo kad zaduva, ja letim. Da nemam one kamenje po džepovima. Kako si me savladala ovaj beogradski, nego moram da ti kažem grad da imam najviše poštovalaca i fanova iz Zrenjanine. Znam. To su toliko divni ljudi. To su ono lale i sose, što bi rekli, to je toliko pitomo. To je toliko divan narod. Kako ti uspjela taj zrenjaninski, pričaš beogradski, totalno si ovo? I da ne kažemo da ovako izgleda. Moram nekako da nas vratim na temu sa izgledom, kada je reč o izgledu, pošto nam je to tema emisije. Ili bi menjao nešto na sebi? Ili evo recimo, da li bi uzeo, ako tako mogu da se izrazim, da li bi voleo da imaš nečije noge, stomak, noge, ruke, glavu, uši? Ne, Bože, pomislio sam stalno kako ste pogrešnu osobu doveli u emisiju. Nos koji mi je smetao u pubertetu, sad mi ne smeta, super mi je. Uši su mi okej. Kosu još ne moram, zalisti malo, skoro kao Bruce Willis. Prosto ne bi nadograđivao kosu. Jel mogu da menjam boju očiju? Ba može, da je vas crveni. Voleo bi oči boje mora, voleo bi ili zelene ili plave. Dobro, zelene ili plave, a jesi možda nekad razmišljao te zaliske na glavi da središ? Ko je to pitanje? Pa Bruce Willis ima, svi harizmatični frajeri imaju to. Ne znam, ne smetaju mi. Već ih imam 10 godina. Baš mi, mislim, kad bi krenuo da ćelavim baš rapidno, imam možda nazad gubitak kose i ostalo, možda bi razmišljao o presađivanju, ali za sada mi ne smeta u shvatanju moje ličnosti. Ne smeta mi prosto. Dobro da znamo da se nađeš na našoj rubrici Top 3, pošto znaš, pošto nas pratiš, znaš da naša emisija ima rubriku Top 3. Eto, muškaraca koji su iskoristili svoje zaliske kao prednost, mada ima i ovi koji su radili suprotno. Ne, mislim, oni su već 10 godina su krenuli u tom nekom pravcu, ali je to negde prihvatljivo, što kaže. Jedna je moja rekla koleginica, on ima 50 godina, niti ćelavi, niti ima sede. Otprilike tako su me definisani. Ne znam kako to. Već od 40. do 53. ništa se ne dešava s kosom. Ona tu stoji pa stoji. To što ima zaliske. I onda ti nađeš da mi postavljaš ko ja sa tebi treba da gledam noge kolike su. Sve. Izvučem iz situacije da pređemo mi na našu rubriku. Pretvoriti nedostatke u prednost, voleti svoje godine i živeti sa njima uz minimalne estetske intervencije, umetnost je koje češće pribegavaju muškarci. Nije tajna da su neki od njih presadili kosu da bi nadomestili njen manjak na glavi. Mnogi poznati, međutim, uživaju u svojim glavama bez ijedne vlasi na njoj. Neki drugi dobrim izborom frizure samo prikrivaju poneki nedostatak ili ga pak ističu do modnog trenda. Ovo su muškarci koji se ne stide svojih zalizaka. Prvi je glumac Leonardo DiCaprio. Njegove frizure su bile jednostavno nenadmašne, kombinujući romantiku, urbanu uglađenost i ekstravaganciju, što je zavisilo od izabrane opcije. Svaka od njih na diskretan način akcentovala je glumčeve zaliske, koji se on nijednog trenutka nije odrekao. I David Beckham svoje zaliske stavlja u prvi plan. Iako najčešće svoju frizuru oblikuje tako što prstima prolazi kroz kosu, istina je i da ne štedi gel da bi je namestio kako želi i da bi istakao svoje zaliske. Frizura koju nosi jednako dobro pristaje i onim muškarcima koji ne kubure sa ovim problemom. Ali je veoma čest izbor upravo onih kojima zalisci nisu jača strana. Sa druge strane, postoji poznati koji smatraju da duža kosa samo ističe ono što nedostaje, pa je njihov izbor što kraća kosa ili potpuno neuredna frizura. U ovu kategoriju spadaju i glumci Judd Lowe i George Clooney, ali i Daniel Craig, koji su upravo i proslavili frizuru koja posebno dobro sakriva gubljenje kose u različitim grupama i oko čela. Sad shvatih tvoju temu, pa šta fali Beckhamu, DiCapriju sa tim zaliscima, pa mislim, ne vidim šta je Clooney. Sad vidim da sam deo teme, mislim, sve nešto pomisli za moje zaliske, baš se trudio oko frizure gde me prozva, sad vidim da si me tematski prozvao. Mislim, ako se javi stručnjak da proba da me nadograđuje, neću da se bunim. Ako misli da treba ponovo... Znaš kakvu sam ja imao kosu kad sam bio mali?
Ko Željko Bebek. To je bila Afrika, zemlja lavova, Afrika, zemlja ono... Samo išlo u gore frizura, bila je stravična frizura, frčkavo, pa ko Bebek. Tako ti je mala moja kad ljubi Bosan. Pa užas, mislim. A dobro, bila, ali je super što si ti zadovoljna. Mada malo pre si rekao da bi možda eventualno presadio. Pa eventualno, ko ima stručnjaka, gleda i ljudi, ajde da vidimo kakav će. Pa dobro, evo, naći se ti ja stručnjak kad bi radio to. Se plašiš možda to? Pa ne plašim se ničega. Imao sam toliko operacija razno raznih u životu. Estetskih? Ne estetskih, zdravstvenih. Imao sam operaciju glasne žice, sam derenđam se. Da nijedan, polip sam joj na glasnim žicama, nijedan tonac ne može da me utiša, jer se derem kao da sam na brdu, a ne na televiziji. Jasno mi, da, i meni ovde moji tonci kažu da me smanjuju. Jadni moraju da zakucavaju, izvinjavam se. Na primjer, sam imao operaciju glasnih žica, pa sam imao kamen u bubregu, za to nije trebalo operacija. A jesi razmišljao možda o onoj operaciji smanjivanja želuca? Nikako, nikako. Jel ti vidiš iskustva po estradi šta se desilo? Koji ti vidiš, imali potrebe? Pa ne, može potreba. Potreba je... se može rešiti disciplino. Dobro, ja li rekao bi da se plašiš? Ne plašim se. Odakle ti ta ideja? Kad si krenula na psihoterapiju, otkud bi se plašio? Šta će mi nešto što mi ne treba da se secka? Dobro. Šta će mi seckanje gde ne treba da se secka? Misliš da ne treba? Znam. Neće fizičkim smanjenjem da mi se smanji psihološka želja. Ako sam dokazao dva puta da mogu da smanjim, stvar je ovde. Imaš li ti operaciju za ovo ovde? Imaš li to? To ću da pitam. Nema. Najrizičnija operacija koju sam se ja podvrgao je najdrastičnija. I to sam, zahvaljujući savetu svoje prijateljice Nede Ukraden, onda i Lepa Brena čula za to. Ja sam odlučio da skinem dioptriju. Ja, dakle, došao sam danas kod tebe da budem lep. Činjenica, ja stavim naočare da bi je lep. Ne trebaju mi. Znači, one si sad vodi dete. Možeš da mi daš, ja sve mogu generalka da pročitam, mogu da pročitam poruku iz telefona, mogu da pročitam reklame, novo telo, mogu sve da vidim. Znači, imao sam, toliko mi je to smetalo, imao sam naočare za daljinu, naočare za blizinu. Znači, i onda sam se odlučio, zaista sam imao strah, jer oči su oči. Odlučio sam se da skinem dioptriju i da mi se ugrade bifokalna sočiva. Čini mi se da mi je moj posao omogućio da se to desi i nisam se ja uopšte pitao. Samo me hirurg stavio na sto i rekao, neće boleti, bit će brzo. I kvalitet života koji sam dobio zbog toga što ne nosim naočare je fantastičan. Mogu da zamislim. A kolika ti je dioptrija bila? Nije bio problem da je dioptrija bila velika. Ona nije bila velika. Ona je bila 2 u plusu i 1, na primer, u minusu. Nego šta je bio problem? Naočare. Morao si da imaš ona bifokalna sočiva. Znači, morao si imati i naočare za čitanje i naočare za daljinu. Ništa nisi mogao. Ako kreneš da gledaš film, ne možeš da čitaš poruke na telefonu. Pa onda moraš da nosiš, pošto si rasejan. Ja sam rasejan. Pa onda, pošto to moraš, onda moraš da nosiš tu lanac oko vrate, da nosiš naočare ko neki deda, a ne jeste tu. Pa onda budu musave naočare, pa onda ne možeš da viš kad ti je let. Mnogo mi se popravio kvalitet života. Onda kad sam krenuo da ronim Dalmacija, Egipat, kad sam video ribice, zanimljivo, imam ugrađeno sočivo, ono može da se gleda kroz mora, a ne zamagla se. Ali dobro, a vidiš kako ih sad nosiš kao modni deti. Došao sam da budem s tobom lep. Kako pored tebe mogu da se slikam? A da nisi tako lep. Zemljakinja moja, kako mogu? E ovako, Aleksandre, pred nama je još jedan sud publike. Mi ćemo sad njih da pitamo šta bi oni tebi preporučili.
Če, dosta si ti tu sam sebe hvalio, si lep, lako, onaka, nego da mi čuvamo šta ja, ovi naši ljudi kaže. To da doživim od moje Vojvođanke, to da sam se hvalio... Plaćaju me za ovo. Pa to da doživim. Šalim se, pa dobro, ali možda nešto usvojiš i sutra budeš zadovoljan. Dobro, ajde. Pa ajde da vidimo šta su rekli. Pa sam rekao da usvaja mišljenja. Sem da radi na poboljšanju svog fizičkog izgleda u smislu kilaže zbog zdravlja, ne bih ništa, meni tu ništa ne smeta. Ja volim taj prirodni izgled. Vidi se, kad imate starijeg čoveka, pa zna se kako izgleda ako uradili po sukciju, ono, pirski stomak, podjedno postane Johnny Weissmuller. Vidi se, zovem, naravno, za okolinu. Pa da, malo više pažnje prema sebi obrati. I to je to. Da. Samo da sklonite naočare, staj s očima ko ja i pun gas. Muškarci, tek to je, po mojom mišljenju, skromno ludilo opšte. Mislim, da zaborave pomisle da, ne znam, vrate se 30-40 godina unazad i onda natim mladu devojku ili prijateljicu ili šta god. Prosto, po mojom mišljenju, ne ide, ali ne znam, danas je taj ludi svet. Eto. Pa jesi vidio ovaj čovek? Smetio mi samo naočare, ovaj... Pa ti onda ti misliš da ja tebe nešto... Ovaj stariji gospodin nekog John Weissmullera, u kojoj on dimenziji komentarisanja, prosto nisam shvatio. On je nešto opšte pričao. Ko je poludeo? Mislim, prosto nije vezano za mene. Ovaj, jel si videla gospodin kome smetio naočare? Pa dobro, možda je pričao o krizi srednjih godina. No, nemam naočare, mislim, zbog tebe sam i emisije poštovanja došao. Pa do, ali on će to tek sada sazna, nije znao. Eventualno mogo, tu ako ima neko da to doradi pod očinjake, to nisam radio. Ima tu materijala oko očija. Ali bi išao na liposukciju? A neću, šta će mi liposukcija kad mogu prirodno. Ja bi išao, dobro, kad bi ti trebalo, evo, da li bi išao. Jedan pevač pop muzike koji je pevao kod vas u programu, pa kaže, vratilo mi se sve. Neću da imenujem pevače koji obogaćuju vaš muzički program iz Hrvatske. Ele, hoću da kažem, ne treba mi, evo da, već ako me već otvarate berzu za mene i ponudu, možda podočnjake, to nismo stigli da sredimo i taj ovaj deo, ostalo je, pa je malala vaša divna šminkerka, izmalali smo se, ja kažem, udrite samo onaj tamni pudar, a sunčao sam se po moru, po štrandu, vidiš da lepo izgleda. Zbog ovog svetla i kamera, si se raspitivao za to nešto da radiš? Pa nisam se raspitivao, ja nekako ni za ovaj video. Mene nađu. A vi kako ova fina, kakvi su moji svi gledalci i gledateljke fini, kako ona je to rekla zbog zdravlja. Nije rekla da joj smete, nego ona brine za moje zdravlje. Pa jeste, pa naravno, pa li TV doktor ili... Mogli bi tu, eto, da poradimo oko podočnjaka. Kad budeš uradio, ćeš mi doći ponovo u emisiju. Ma, hoću baš bi, eto, voleo da poradimo oko podočnjaka. Zato što imam nesanice. Znači, tu te imam... Noćna sam ptica, legnem u 4-5, ustanem 9-10 podne. Pravilo moje ekipe da me... Lako tebi. Pa umetnički, kao da sam sad estradna, ono, ličnost, da imam po klubovima. E, kad smo već kod estradnih ličnosti, ugostio si mnogi. Dobro. Da li se desilo da ti dođe neko i da ti se zaprepastiš promenom? Evo, kod mene si u generalci koja se bavi estetskom hirurgijom. Da li su kod tebe dolazile tako neke? Pa ja te tako ne... I da ti... Ne veruješ da se žena ili muškarac tako promeni? Pa ja ne znam. Ja otprilike taj deo estrade koji je turbo i ne zovem. A ovi koji su, kažem... Dobro, ne menjuju izgled samo... Pa dobro, ali ne znam. Ne znam. Čekaj da se setim samo da vidim ko je to. Ko je tako ko Melanie Griffith izmenio izgled. Ne mogu da se setim, nije mi dolazi. A kako si ti odoleo, evo, koliko već traješ i sve se to dešava, skoro koliko i ti traješ? Pa nisi me ti zvala u emisiji, ja uopšte ne bi pomislio o tome. Prvo si krenula sa zaliscima, došla do podočnjaka. Znači šta, ne, ništa. Šta? Da. Da, ne, šta, da idem, oću podočnjake, dogovorili smo se za podočnjake, šta smo se dogovorili, ko su, znam i ko presađuju nam sadu. Znači, misli... Malo kapki i podvaljaka. Molim. Molim. Šta ti smeta, to može se smrš, šta koji.
Ne, to je sve pitanje, ne. Dobro. To je sve pitanje... Psihe. Ne, nije psihe. Pitanje je kako sediš ispred kamere. To mi je... Neda Ukraden mi je dala savjet vezano za podbaljke. Nikad nemoj da se podbočiš, nego podigni lepo to dostojanstveno glavu. Gledaj u voditeljku Milicu. Gledaj lepo dostojanstveno. Gledaj vojvođanski. Kao preko tamiše, bit će sve super. Ajde sad da vidimo koliko će biti super ova anketa. Šta ljudi misle da si već radio. Lele, ajde. Ja ne vidim. Ne vidim da je radio. Ja mislim da žena to uprimeti. I da se to ženama ne sviđa. Ajde, meni se ne sviđa. Ovo obožavam ženu. Moram da stavim naočare prave, a nisam ih ponela. Ovako je na prvi pogled, ne znam. Prvo, buckaste osobe koje ja ovako manje više. Buckaste? Njih se teže. Odnosno, moj utisak da se godine slabije, manje zategnuto lice... Tako, to je tačno. Manje se to vidi. Ne znam zašto bi. I ako se bre žene lože na to šta pričaš, nekako izgledaš, mislim. Što bi sad ti išao na nož, to, na operaciju, davao tamo 1000 evra, mogu za te pare da kupiš, otkud znam, nove pelne, ne znam. Pa, iskreno, sumnjivo mi izgleda. On? Pa ne, mislim da nije. Mislim, što bi, šta, mislim, baš njega briga. Jao! Pa ti u stvari održavaš tu. Careve ovde, pa careve ovde. Pa moraš češće da nam dola. Pa vidiš, vidi, ova najsimpatičnija gledateljka, ona zna da nisam ništa radi. Ovaj, vidi čovjek kako bilda, kako lepo istetoviran, kako izgleda, ništa mu ne smeta. Vidi da sam prirodan. Pa dobro, a ti dolazi se do zaključka da održavaš tu kilažu da ti ne bi videla bor. Ne, nego smo mi došli do teorije. Sad razgovarali smo da buce, da nama zapravo mnogo slabije neke mane dođu do izražaja nego kad si mršav. Znači kad si mršav, odmah će tu i neka bora i tako dalje. Kad si buca, onda to izgleda super. Dobro, a da li ipak ideš na neki tretman? Šta su kod tebe tretmanje? Stalno se vrtimo oko hirurgije, ali može da bude to i fizioterapeut, ili može da bude joga, ili može da bude meditacija. Nega. Nega, obavezno. E, šta radiš? Ja imam negu, imam fantastičnog frizera koji, dakle, neguje mi kožu i grdi me, posebno kad dugo pustim bradu. Pa ako ti neguješ kod frizera kožu? Imam, ja ne. Pa kako zvezde neguju? Ja imam frizera kao i psihoterapiju. Idem na svaka tri dana. Imam i ja frizera, ali za kožu lica ne idem kod frizera. Ja idem kod frizera, on ima najbolje kreme. Znači, pa misliš, da li idem po kozmetičkim salonima, odgovor je ne. A radiš kukuće nešto? Da li sam metroseksualac? Nisam. Radim neke osnovne kreme, osnovna higijena. Nemam kremu za kožu. A šta znači tebi osnovna krema? To ti kod žena dođe jutarnja, dnevna, noćna, serum. Imaš to ili kao ujutro se umiješ ako se setiš, namažeš nešto? Ja prvo da ti kažem, umivam se redovno, kupam se redovno, kosu perem redovno. Parfem stavljam redovno, a sada imam kremu, sad da ne reklamiram marku, ali ona je krema koju možeš u svakoj drugeriji kupiti. Znači, da ne univerzalna. Kaža, univerzalna. Namažem, da ne, jer imam ako dugo bradu ovaj... Puštam, imam periode sa bradom ili bez brade, znači koža može da bude suva, može da pocrveni. Imam crvenilo lica koje je i posledica kad je stres i izađu razne stvari. Onda znači koristim te kreme da nema tog crvenila lica i da ne budu te fleke po licu koje nisu baš prijatne. Da, dobro. I zato ću jednu preporuku da ti dam posle. Dobro, jasno nam je da ne pratiš trendove kada je reč o estetskoj hirurgiji, ima da postoje. Inače me obožavaju estetski hirurzi, obožavaju da gledaju moje emisije i nije da me nisu zvali da korigujemo. Ali te kritikuju? Ne. Nešto da ispraviš, popraviš? Ne. Krizi kaže harizmatičan, tebi ne treba ništa. Ne, idemo na prilog, ja ću da razmislim. Razmislim. Često nas muče masne naslage, strije, celulit, bore ili opuštena koža, a rešavanje takvih nesavršenosti nudi moderna tehnologija.
Mezođet aparat ima keramičku pločicu. Iako ona nije topla na dodir, preko nje se prenose radiofrekventni talasi koji zagrevaju tkivo i podstiču podkožnu cirkulaciju. Mezođet je aparat koji radi na monopolarnoj i bipolarnoj struji, to je RF tehnologija, koja zateže kožu, topi masnoće. U suštini, mi možemo da radimo celo telo. Šta je bitno? Bitno je da možemo da radimo i listove, nadkolenice, možemo da radimo butine, možemo da radimo bokove, možemo da radimo gluteus, abdomen, stomak, struk, leđa, ruke. Sve možemo da radimo sa monopolarnom strujom, a sa bipolarnom strujom možemo da radimo lice, vrat, dekolte, naravno i čelo. Najveći problem je podbradak, gde dobijemo savršene efekte odmah sa mezođetom. Da li je to samo zatezanje ili je to topljenje masnih naslaga. Lice se radi u 6 tretmana, regije na telu i do 10 ponavljanja, a konačni efekti se vide posle 6 meseci. Tretman možemo da radimo u toku nedelje sat vremena kada radimo telo, a kada radimo lice možemo da ga radimo 2 puta nedeljno. Potrebno je da prođe 48 sati. Mezođet nema nikakvih kontraindikacija i ne zahteva oporavak, a preporučuje se da se jednomesečno uradi tretman kako bi koža održala svoj tonus. Mi dobijemo sa tretmanom mezođetom, dobijemo bukvalno odmah efekte, što pacijent može odmah to i da primeti i to je kod svakog pacijenta inače i cilj. Pa to sam radio. Pa nisi mi priznala, čekamo kraj emisije da bi ti meni priznala. Krenula si do pitanja koja se pevačica kasapila i šta je, ko stavljao silikoni. Pitala sam ja da me svašta pre pevačica. Nego hoću da ti kažem, ovo podrazumuje ovako, na primer, masaža, drenaža. Pa to sve potpada pod negovanje. Tu sebe negujem. To su tretmani. Pa da ti me pitaš šta su meni priznala. Da ti objasnim zašto. Ajde. Divno izgledam, a sam ipak deda. A deda mora da se neguje. Znači, išijas, reuma, oticanje... Gastritis. Šalila sam se. Ima gastritisa, ima iratibilnog kolona. Nemoj sad da krenemo tim. Ovo ipak nije medicinska, nego za estetiku emisije. Dakle, ali TV doktor, pa za kolegama, deda te uputi. Ono što obožavam, to sam i radio kada sam bio u Turskoj. 5 vrsta raznih masaža. Uljima, penom, obavezno fizioterapeut, kiropraktičar takođe, idem čak i na gongove, što je duhovno neko čišćenje, oslobađam čakre, znači ona udari onaj gong i ja idem na tu neku vrstu meditacije, ali ove kozmetičke? Ove, sve. Sem depilacije, mislim, ne depiliram se. Mislim, te to je interesantno. Šta sve? Šta je? Pa ove drenaže, ovo što smo videli da se masira. Te struje. To obožavam. To obožavam. Na sve struje sam išao, na sve vrste drenaža i to mi je okej. Na depilaciju ne idem, ako te to interesuje. Pa dobro, evo bi išao? Ne bi, bre. Treba motokultivator. Pa ne mogu, ne može. Tako sam građen. Ko Sean Connery, ne može. A reci mi Šone. Šone, ne može. Si to išao zbog kilaže ili... Ko je, bre? Kočenja sam išao. Pa to sve sad što si nabrojao. Zbog kočenja. Kočim se na nervnoj osnovi. Kočenje za tezanje kože. Nije to za tezanje kože. Jedna vrsta drenaža ili masiranja pomaže da izbacimo i stres koji postoji u organizmu. Nije samo zatezanje kože, nego imaš problem i sa mišićem. Gde se stres kupi? Pa znači, išao si zbog toga, ne zbog fizičkog izgleda. Pa nisam išao zbog lepote nigde, bre. Ja odmah rekao da sam pogrešan izbor za učuveno. Ti si zbog lepote samo kod mene došao. Samo sam zbog lepote hteo da dođe. I sve si pitam što me zovete. Kad nisam bio kod plastičara, jedino ako mi vi sad ne nabacite za podočnjake, pa da ja idem da dođem s tome podočnjaci. Pa da vidimo šta planiraš ako ne planiraš što ti mi isti planiramo. Podočnjake planiram da rešim, pa zaliski, pošto si mi nabila na glavu da imam problem sa zaliscima, važi. Pa da li mi zameraš, pa vodim na ručak, sigurno ćeš mi oprostiti. Ne, mislim, prozvam za te zaliske, stvarno tu nisam video problem. Ajde, htela bi verovatno salo. Znaš koliko treba tu sad...
to da bude krene. Ali ti si drugačiji od drugih, kao što ti piše na majici. Ja sam namerno majicu odabrao da ti dam svoju poruku. Ljudi, nemojte robovati plastičnoj hirurgiji. Idite ako ćete biti srećni. Svakoj ženi kažem, ako će srećne veće grudi da ti ulepšaju ljubavni život, idi. Ako će novi nos, nove uši da ti pomognu, idi. Ja sam tu demokrat. Ali ne smatram da sad treba da ih hvati liposukciju, da idu da me rešavaju, da me kasape kad mogu to da uradim prirodnim putem. Imam dokaze, preložio sam ovde u pripremi emisije. Pre i posle. Moje demokratsko pravo da izgledam kako hoću. Ovo je tačno za... Da, sve ovo super. I ovo je tačno za kraj, za odjavu moje emisije. Ali na kraju ipak svake, pošto se tokom cijele emisije bavimo tobom, onda za kraj ja pitam goste šta biste vi, evo sada ti, meni preporučili da uradim ja. Ti? Pa tako ja pitam goste šta ću. Pa ovako. Prvo ja bi ti jedno... 5 kila malo dao. Dao bi ti 5 kila. Da, dao bi ti svoji kila, meni manje, a tebi te misli malo da bi ta tvoja harizma još više zračila i taj tvoj vojvođanski šarm. Lično je to. Što se tiče frizurice, to mi je onako super. Ne znam... Da probaš malo oči, da ideš samo sa sočiva, da bude druga boja očiju, možda je da ide malo još u ekstremnije. Ovo si strapala za zaliske. Ne, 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 a ovako si mi super, kao si mi onako dobar imidž, kao ona divna vremena, baš smo pričali kako je nekad Denis i Denis, kad je zakoračio na život, kako je Marina... Perazić tako divno izgledala. Ti si mi s tom frizuricom tako retro. Ja te ne bi menjao. Ne bi te nikako mogao zamisliti kao crnku. Totalno bi se nekad priroda tvoje ličnosti izgubila da si crna. Ovako si samo što bi rekao Željko, u pozitivnom smislu drska žena plava. U pozitivnom smislu. Šarma i emisija nije ništa bilo drsko, ali tako je malo razgovor delovao kao u duhu te pesme Željkove. Malo, da, dobro, hvala. Je li ti bila vruća stolica? Ne. Ti je bilo prijatno? Bilo mi je prijatno, nego daj da spasimo moje podočnjake. Vidi, ja samo ću sad o zalistim i podočnjacima do Novog Sada da razmišljam. Gledat ću ceo put u telefon, bečiću se da vidim koliki su mi zalisti i kakvi su mi podočnjaci. Odoh ja kod... hirurga već za 3 dana, pa ću da ti javim preko Instagrama. Pre nego što mi odeš, postoji neko pitanje koje je trebalo možda da postavimo publici, a ti bi voleo da odgovoriš na to pitanje? Pa može pitanje... Da, može pitanje da li je tvoj fizički izgled uslov za tvoju sreću. I šta bi ti rekao? Ne. Za moju sreću je da živim život po svojim merilima, da me niko ne procenjuje na osnovu fizičkog izgleda i da živim hedonistički, da jedem koliko hoću, da putujem, da se družim sa ljudima. Lepota nije uslov za sreću. Da li lepota pomaže u životu? Pomaže. Zavisi, ali dobro. Da li je lepim ljudima teže? Teže je i tu imam ja svoje različite teorije. Eto, imao sam priliku da ugostim i najlepše žene i najlepše ljude na našoj javnoj sceni. Ne mislim samo da je lepota ključ. Pa čisto bude nesrećno. Veruj mi. Verujem. Znaš. Iz posla. Hvala ti puno. Meni je baš bilo zabavno, a nekako imam doživlje da je i tebi bilo. Nego stalno sam se pitao, pošto sam gledao emisiju, s obzirom da ja ne želim ništa da radim na sebi, šta ću ja njima u programu? A možda je dobro da dođe neko drugačiji. Evo zato i sad vidiš koliko sam ti tamo stavila na spisak stvari. Ali vidi, ako se neko javi, znači podočnjaci, i to pristajem. Dobro, javit ću se. Sad ćemo sve da se dogovorimo posle emisije. Hvala ti puno. Hvala tebi. Bio je ovo Aleksandar Filipović. Da vidimo ko će nam za 7 dana biti gost, šta će nam otkriti o sebi, a šta ćemo mi otkriti o njemu. Vidimo se tada. Prijatno.